To je visoko skupa tehnologija, razumeš? Malo ti. Treba mi, znaš, moram da skinem grbu i malo kamenac. Biću te ja na kolac, kad tad. Treba mi za implantate, silikone i tetovalce. Što te viraću ti, a imena budi. Nema više. Priča iz kote. Che sigma, che leon, tonvion, neonion. Tina era tonuranon, cataplina peliejo. Metafori. Vidi. Na Srbiji udaraju Turci sa 3 strane, sa velikom boljkom. Oj, mamo, oj mi jebe. Moraš čuvati leđa od domaćih neprijatelja. Fu, pederčine! Izvini. Pa ti bi mogao glavu da iskupiš. Pa to ne valja, jebote. Imali su to lek. Kakvog leka? Po narodnom predanju legenda kaže da na zapadu Srbije kod mesta Petka, negdje u brdu, postoji rešenje za ovu tešku, preteštu situaciju. Kaže legenda da postoji kamen mudrosti. Ko ovaj kamen udari 3 puta glavom, postaje mudar. A svakim sljedećim ponovnim udaranjem postaje sve mudriji i mudriji. Ali ima mala začkoljica. Još to zla, brate vožde. Ma jebeš začkoljice. Kamen mudrosti, to je rešenje. Kako sam ja bio glupa. Ja sam mislio se u Srbiji sve rešava oružjem. Neverovatno. Pa zajebo si se.